Stvarno jadno izgleda. Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. Drugovi vojnici, u 23:30, dakle prije nepuna 2 časa, albanske trupe su počele završno grupisanje uz našu granicu. 16.000 Šiptara čuči i čeka da nas uhvati na spavanju. Ali uhvatit će moj kurac. 3. armija je u pripravnosti. Ali taj prvi udarac, drugovi vojnici, mora da odbije naša karaula. U tom udaru ja neću da vas lažem. Mnogi od nas će da izginu. Ali mi smo se za to spremali i oduvijek smo to čekali. Ako neko nije spreman da da život za Jugoslaviju, neka odmah istupi da ga ja lično ubijem. Ako hoće rat, imat će ga. Ova stvar, drugi vojnici, neće da se riješi dok se tim šiptarskim govnima ne najebemo majke. Doktore, priznaj, nećeš u pakao. I dok ih ne najurimo iz cijele Albanije, sve do Jadranskog mora i pobacamo u talase, ko mačišće da ih podavimo, jednog po jednog, samo one njihove bijele kapice da im Ustaj, mamu vam jebem! Desetaru! Izvolite, drže Borčić! Valjevo! Bor! Na levo! U karavli, napred! Vrš! Što se tiče moje imovine, a to vas najviše zanima, mogu vam saopštiti sljedeće. Sve što imam, ostavljam samom sebi. Pantelija. Kome bre ostavlja? Sebi. Kako može mrtav čovjek da nasledi samog sebe? On nas i posle smrti pravi ludima. Iskopat će tebe, Bili, ja ti kažem. Deda, pasi krme. A koliki je moj deo? Ovoliki. Ako si lud, nisi glup. Čuješ šta piše? A šta onda znači ja nisam dobio ništa, jeli? Pa ne može to tako. Ja hoću da znam šta meni pripada. Je tebe poslala na kurva da nas pljačkaš, a? Evo što ti pripada. Še! Upamtit ćete vi mene! Ajde, Lauda, požuri! Aj, pusti one beogradske šupke, matere. 1, 2, 3, 4, oho! Radiš, Bog te jebo, dragi, ti normalan. Kako ću ovakav upičaren? Jel šta si napravio? Šta si napravio? Pa vi šta ti napravio, čeče? Pa šta sam ja napravio? Što ti izvodio? Jebaću ti, majko, sad ti budiš ti. Pečni zmaj, jebaću ti. Jezu, jebaću ti. Sad vidiš kako mu se dere jaca. Može da mi karu kuća. Šta tu stima? Merhaba, dedo, kako ste? Komada. Klać je tražio 17. Darinka ekonomat, ona hoće 13. 17 nisi 7. Znači, a ovaj iz nabavke Miroslav. Miroslav hoće 150 pička i materina iz nabavke. Portir Miloš 11 komada. Znači, to je ukupno... se podignula raja, podigo je
Sine Lašolaja, podigo je protiv izdajica. Nekulturnih i neobrazovanih grupijana. I da li možete verujete? Znači, ja u tom momentu smirujem situaciju, znate da nisam napadan nikako, i kažem, ajde, kao, okej, pomirit ćemo se mi, vam tamo, neki debeli uzo četku, umočio onu belu masu, i opa na mene! Jebote, sunce, da je on tebe bijelo maso. Ja, znači, ovako ne mogu da verujem. Ja se pomerim i bam, kao što ste mi rekli u pleksus, bam samo. Svi da, Dragane, a? Ali, pazite, nije to ništa. Ja sad stojim, sve govorim, ajde, znaš, nema potrebe sad da se tučamo kao šta vam je. Kad jedan debeli, drugi neki, sa leđa i uvati me ovde i ovako mi podigao. Ja mu stavio, i uvatio ga. I skroz... Čekaj, šta je ti, pa vidiš da je dobro, što se brineš ti toliko? Dobro sam. Vidiš da je malom dobro, da je... Nije me ništa, jer sam ga odmah, razumete, Ajde, pričaš šta je dalje bilo? Pa ništa, samo sam ga ovde u paraliza i on je onako, klecno. I? Imali su oni sreće. Zašto je naišla patrola i onda smo se svi kao, nije ništa, ali neverovatno. Ja ne mogu, evo, Dragane, vi meni objasnite, šta je s ovim narodom? Zašto za svaku glupost ovde može da se nastrada? Pa nije li tako, Đoko, ili nije? Šta? I oni su ti, da kažem, ta druga stranka hoće da se oni vide, da njih narod prepoznaje. I tako dobiješ više glasova, šta ja znam tamo vam. Kakva stranka, šta priča? Pa dobro, taj pokret, šta da kažem, jel? Su bili? Šta napravi? Hvala, direktore Dobrosavlje. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe. Imamo mali problem, da kažem, mali problem. Ono što smo spravili za zaposlene se, da kažem, malo razbilo. Jel? Malo dosta, malo se. Znam to. Znam, ako ne glasuju za vašu partiju, možda i nećete biti direktor, znam, neće biti ništa od moje otpremnine, znam sve, pa mislio sam ako hoćete, mislim, pošto ste vi direktor, a ja sam, da kažem, učestvovao monetarno u pripremi čitavog paketa, da malo i vi, znam, ma nema veze, ma dobro i kažete. Ma bit će krilaca ako nema jaja oštetili, ma bit će krilaca, ma znam, jel kajganu ako hoćete može biti.